Poštovani gledalci, vratili smo se u studiju, nastavljamo dalje sa emisijom U centru pažnje, a moj sledeći gost je Mića Mladenović, predsednik Kinološkog društva Švrće u Vranju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Evo, tradicionalno svakog 1. maja, tačnije sutra, još jedna izložba međunarodna izložba pasa svih rasa na sportskom centru u Vranju, pa da pričamo malo o tome. Naravno, 20 godina već je termin ustaljen 1. maj. Krenuli smo od ocenskih smotri, republičkih, nacionalnih izložbi. Poslednjih 14 godina smo organizatori međunarodne izložbe pasa, dve godine je bila pauza zbog poznate situacije sa COVID-om. Ovo je 13. po redu u godini kada naše kinološko društvo obeležava 30 godina uspešnog rada i postojanja, tako da je sve spremno za sutrašnju međunarodnu manifestaciju. Kako je tekla organizacija? Je li bilo zahtevno? Bilo je zahtevno. Mm-hmm. Bilo je zahtevno. Ove godine, ne znam iz kojih razloga, ali veliki broj kinoloških manifestacija u Srbiji, u regionu je otkazan zbog nedovoljnog broja pasa. Samo par dana pre naše izložbe bila je najveća svetska manifestacija pasa sa 15.000 pasa u Zagrebu. Svi su bili fokusirani na tu izložbu, međutim, eto, naš dugogodišnji rad je prepoznat kod izlagača i učesnika na tim kinološkim manifestacijama, tako da smo sakupili 332 psa iz 30 država, što je apsolutni rekord ne naše kinološkog društva i naše izložbe, nego u Srbiji. Nikad ni jedna izložba u Srbiji nije okupila toliki broj stranih izlagača. Izložbu će otvoriti zamenik gradonačelnika Milan Ilić. Da, zamenik gradonačelnika. Grad je konstantno generalni pokrovitelj izložbe, naša velika podrška u čitavoj organizaciji, uvijek neko od predstavnika grada dođe, to daje na težini i izložbi, a i gradu, i posetioci znaju da iza cele organizacije stoji podrška gradske vlasti, javnih preduzeća i ustanova. Žiri i ove godine sastavljen od međunarodnih sudija. Naravno, na međunarodnim izložbama pravilnik Međunarodne kinološke federacije nalaže da mogu da se ocenjuju i sude isključivo međunarodne kinološke sudije. Ove godine, zbog tog jubileja, odluka upravnog odbora je bila da sve dame budu u žiriju, tako da imamo Anu Bogucku iz Poljske, Maša Široka iz Slovenije, Suzana Šimon iz Hrvatske, Sanja Vretaničić iz Crne Gore i Srbije Sunčica Lazić i Andreja Jurcan. Delegat izložbe je Tijana Konrad, tako da će dame deliti pravdu i ocenjivati pse na sutrašnje izložbe. Kakva su to vaše očekivanja od izložbe? Pa, naše očekivanja su velika. Imamo dosta veliku i obavezu da to odradimo na jedan maksimalno dobar i kvalitetan način, s obzirom da nam sa svetske izložbe dolaze izlagači gde su standardi izuzetno, izuzetno visoki. Mi se trudimo i nadam se da smo uspeli u tome da izlagačima približimo te neke, da kažem, evropske standarde u organizaciji tih manifestacija. Na kraju krajeva broj stranih izlagača iz godine u godinu sve veći. Ja mislim da smo na dobrom putu, da su oni to prepoznali, da se naša izložba ni manje ni više ne razlikuje od nekih u Evropi. I eto, taj geografski položaj koji je na neki način za nas hendikep, jer smo na krajnjem jugu, nadomestimo na taj način što nekim kvalitetnim radom, entuzijazmom i približavanjem naše izložbe tim standardima uspemo da privučemo veliki broj izlagača ovde u Vranju. Ono što je važno da napomenemo da je ovo možda izložba koja je okupila najveći broj stranih izlagača da, u Srbiji. Da, 30 država, učesnici iz 30 država, po prvi put imamo izlagače iz Kirgistana, Kazahstana, iz Kine, čak i iz Indonezije. Možete zamisliti koji su to troškovi i obaveze dovesti pse na ove manifestacije ovde iz tih zemalja, hiljade kilometara daleko. Prijava pasa je završena? Da, prijava pasa je završena u nedelju ponoć, tako da katalog je u štampi. Što se tiče zvaničnog dela takmičenja, svi oni koji su na vreme prijavili pse mogu da učestvuju. Oni koji žele samo ocenu za svog psa mogu to da učine sutra, da dovedu psa do 10 sati, da ponesu pasoši uverenje o veterinaru zdravstvenom stanju psa, rodovnik i radnu knjižicu i da se čekaju zvanični deo takmičenja, onda će vanredno moći da ocene svog psa koji dobija ocenu sa istom težinom kao i ova, ali ne učestvuje u revijalnom delu za pobednike. I kako je išla kotizacija? Kotizacija je išla 2.500 dinara za prvog psa, 2.000 za drugog. Ovaj vid manifestacije iziskuje ogromne troškove, stvarno velike troškove, tako da deo tog novca ide Kinološkom savezu Srbije, deo Međunarodne kinološke federacije za kotizaciju po svakom upisanom psu, i to je otprilike cena koja je prihvatljiva za Srbiju. Inače, u Evropi svuda cene međunarodnih izložbi su izuzetno, izuzetno visoke. A kada, eto, govorimo o stranim izlagačima?
oni plaćaju 30 eura u dinarskoj protivvrednosti, 3.500 dinara. Dobro. Vi ste sudjelovali na mnogim izložbama. Šta je to najvažnije? Kakav pas treba da bude? Pa ono što je najvažnije, pas treba da bude u tipu rase, što približni standardu. Svaka rasa ima propisan standard od izgleda, veličine, namene, strukture dlake, karaktera, svega, tako da je jako bitno da pas bude tipičan primjerak svoje rase. To se postiže dugogodišnjom selekcijom kod ljudi koji se bave uzgojem i odgojem pasa, da pas bude adekvatno pripremljen i socijalizovan za tu vrstu manifestacije. Znate, svako od sudija, pogotovo kad sudim negde u nekim egzotičnim državama, tamo bude veći broj pasa u toku dana ocenjivanju i vi imate vrlo malo vremena. I kad je pas adekvatno pripremljen, vi kroz ta 2-3 minuta možete sagledati njegov kvalitet i stanje. Ukoliko on nije socijalizovan, ne može da dobije ni dobru ocenu, ako nije dobro prezentovan. Već u Evropi i svetu prezentaciju pasa rade profesionalni hendleri, odnosno vodiči pasa, tako da vlasnik da svog psa hendleru mesec dana pre izložbe, on sa njim radi, priprema ga za manifestaciju i prezentuje na samoj izložbi, da bi postigao što bolje rezultate. Ono što je važno da napomenemo, da sutra je to sve vlasnike koji postignu rezultate, očekuju nagrade? Naravno, nagradni fond je u vidu pehara, uvoz iz Italije i naš generalni sponsor MG Trade je obezbedio vrhunsku premiju, super premiju hranu za pse Može, oni su već treću godinu naši generalni sponzori, uz grad koji je generalni pokrovitelj i javna ustanova sportske objekti koje logističko-tehničku podršku daje celoj manifestaciji. Da razgovaramo malo i o kinološkom društvu, pre nego što smo se tu uključili, pomenuli ste me da ćete ove godine obeležiti veliki jubilej. Da, 30 godine postojanja društva. Ja ovom prilikom prvo želim da se zahvalim i pozdravim sve one koji su ovu priču i počeli pre 30 godina. Da nije bilo njih, mi ne bismo imali gde da nastavimo, a i naša je obaveza da kroz godine ovo kinološko društvo bude sve bolje organizovanije, jače, veće i da možda u nekom trenutku Vranje bude kandidat za neku izložbu većeg nivoa od ove koje trenutno imamo. Kako funkcioniše društvo? Koliko članova broji? Pa, društvo ima negde između 60 i 80 članova na godišnjem nivou. To varira od godine do godine. Znate kako, aktivnih članova je 30-ak, to su ljudi koji već duži niz godina rade u organizaciji izložbe. To je jedna olakšavajuća okolnost, ja im sa ovom prilikom zahvaljujem. Oni uložu maksimalan trud i napor da sve ovo protekne kako treba. Odricanja su velika, mi 15-20 godina nazad 1. maj provodimo ranije u gradskom parku, sad na sportskom centru, ali nama je to jako bitno i značajno jer i tog 1. maja dođe veliki broj stranih državljana, što ima izuzetan značaj za promociju i sam grad. Složit ćete se da je ova manifestacija koja okuplja najveći broj stranih izlagača, znači u jednom danu grupa iz Italije došla sinoć, iz Norveške, Finske, već sad su stigle neke grupe iz Rusije, Ukrajine, tako da u toku dana očekujemo da pristignu svi, manji deo srpskih izlagača će stići pred samo izložbu sutra ujutru. Razgovarali smo baš pre nego što smo se uključili, vi ste rekli, traže, pitaju gde mogu da odu, šta da vide u Vranju. To je taj turizam koji je jako bitan. Naravno, naravno, jako bitan. Nažalost, mi nemamo taj kapacitet da sve goste možemo da provedemo kroz grad, ali trudimo se da podelimo sa njima informacije oko tih elementarnih stvari. Ipak, znate, znači kad pređete par hiljade kilometara i dođete negdje, imate nekog s kim možete razgovarati da vas uputi i za lepe stvari, ne daj Bože, i za probleme. Svi oni koji, eto, možda žele da se priključe kinološkom društvu, kako to mogu da urade? Mogu na Facebook stranici Kinološko društvo Švrće, postoje svi podaci, brojevi telefona, kontakt, mogu da se jave, da razgovaramo o tome, imamo redovne sastanke. Vrlo je jednostavno, članarina je 1500 dinara na godišnjem nivou, time se stiče pravo da neko bude član kinološkog društva, organizujemo redovne sastanke, tako da svako ko ima psa ili želi da nabavi psa može da nam se priključi, svi su dobrodošli. I evo za sam kraj razgovora da pozovemo sve da sutra budu na sportskom centru. Da, ja pozivam sve Vranjance, očekuje se lepo vreme, što je odlična prilika da dođu i da vide veliki broj pasa u 107 rasa, neke rase će prvi put biti u Vranju, uvođenje pasa od 8 do 9.45, u 9.45 je svečano otvaranje, u 10 sati kreće ocenjivanje pasa, taj finalni deo Besting Show se očekuje negde između 14 i 14.30. Hvala vam puno na ovom gostovanju i ja vam želim pre svega uspešnu izložbu i uspešan dan sutra. Hvala, hvala vam. Hvala puno.